kako je biti žena. Jedna mi je jedna pacijentkinja rekla, pa vi, profesorka, kao da lebdite ovde iznad zemlje. Tako hodam, kao da lebdim iznad zemlje. Gde je žena danas? Ako porodica nije uspešna, onda taj vaš lični uspeh i lična karijera po meni ne znači ništa. Koliko je važna podrška? Lično sam za tradicionalnu porodicu i moje mišljenje je da je tradicionalna porodica vrlo važna i da je toliko važna kao što je ćelija važna, da kažemo matična ćelija, za organizam. Nažalost, u nekim zemljama se od malena deca uče u školama da tradicionalna porodica je poistovećena sa drugim zajednicama. Biti žena. Novi podcast od 8. marta na Kurir YouTube kanalu.